Zašto ste, Ivice, svojevremeno odustali od prelaska u Real Madrid? Iskreno rečeno, bojao sam se. Nisam znao šta ću tamo. Da me neko tad pitao, što ideš? Možda je to ogromna stvar, čas je to. Samo lud čovjek može odbiti. Ja nisam, jednostavno sam sebe pitao, a šta ću sad tamo? Toliko je veliki imena, toliko je veliki klub, da se moraš pitati, ako si malo korektan, šta ću? Šta ću ja sad govoriti? Šta ja znam, Butragenju ili Sančezu ili Pieru ili Mičelu ili ovima, šta treba da radi? Onda sam se raspitivao kako treniraju, šta rade, kakvi su momci, što je sasvim normalno. Ali onda, pošteno govoreći, prepao više tih obaveza nego tog nastupa, jer nije lako nepripremljen otići. Lako je da reći da. Kada vas neko ovako, kad imaš priliku za tako nešto, onda je lako reći ja. Da, hoću. Ali ne pitaš sam sebe zašto. A ovako, Ivice, nekad kad sedite, zagledate